Podočnjaci, podočnjaci, baš mi lepo stoje. Moje oči pijanice, svetlosti se boje. Umiram od gladi. Koliko sati? 5 do 11. U pola 12 imam čas. Valjda ću da stignem. Da stavimo na očarke. Na očarke da stavimo obavezno. Ljudi, moram samo da vam kažem nešto. Jutro sam izbacila vlog, danas je nedelja. I pravo da vam kažem, mnogo mi se sviđa što sam se aktivirala. Što se tiče svega. Doduše, najviše ima vlogova, ali šta da vam kažem, šta da vas lažem sad. Noćere. Doduše, u školi sam do 3, tako da će do tada da mi se naprave i novi podočnjaci. Nedelja je znači danas, idem u školu, posle toga vidjet ćemo. Ja nikad, ali nikad neću znati da krenem negde na vreme. Kako ljudi protrčavaju iz automobila? Znači, mene to izuzetno zanima. Hara noć, svuda okolo. Za doručak perecn, koje su u 10 ujutru da ubiješ čoveka. Mislim, alo, ljudi, da li ste normalni? Nešto sam htjela da kažem, ali sam trenutno zaboravila. Morala sam smanjiti muziku, došla sam u školu, od jutra sam nešto kijala, ne znam šta mi je. Izgledam kao krele. Obukla sam ovaj crop top, farmerice, ispod imam crni body. Ne znam da li vidite ovu tačku koja svetli. I mnogo jako svetli. Izgleda kao avion. Ovdje je, samo da pokažem prstom, ovdje je, znači, izgleda kao avion, ali nešto mi mnogo bre svetli za avion. Moja lepa kuma i dalje me bojkotuje, neće da se snimam. A došli smo na kafu. Aki spava. Uživamo. Ja nisam upalila bila snimanje uopšte. Ja bi da se napijem. Ajde samo sipaj mali. Na vrtu mu kartije. Iza leđa vandali. Ja bi da se napijem. Ja bi da se napijem. Oh yeah. Sedi kuma. Bac. Već što se zaglavim u saobraćaju, znači ovo nije realno. Idem kući, umiram od gladi. Zaglavila sam se u saobraćaju. Ja za 5 minuta trebam da budem kod frizera, a barem 2 minuta treba auto da mi radi, pošto je dizel. Šta pravite? Šta praviš, Laki? Ja sam napravila ovaj auto i kućicu, sad ću ovo. Šta je to? Sad ću da napravim put da napravim. Dobro. A ti, Laki? Šta ti praviš? Ja pravim zgradu.
zgradu dobro. Ajde da žmurimo njih, ajmo. Ruke na oči. Otvori oči! Otvori! Vidi! Štap se ne jede, jede se samo kolač. Dobro. A Dunja, nisi mi odgovorila kako je sirup bljak kako je od jagode? Iva je to pila. Ne znam još kako bilo. A koji si rekla da je bljak? Kako se zove onaj? Bokvica. Od bokvice? Bljak je, a? Taj ne želiš da piješ? A koji si pila? Koji voliš da piješ? Koji ti nije bljak? Herbiko sa medom. Herbiko sa medom, ovo nije plaćena reklama. A ti, Laki? Šta? Žele? Kakav žele? Pa mi smo, mama je nama zaledila neki sok pa je sad ko žele. Zaledila neki sok pa je sad ko žele. Ali pitam te, Laki, za sirup, za kašalj. Ja pitam zove. Šta? Zove. Šta je rekla Dudo? Žele voli. Ona voli žele. A sirup ništa, a? Kao ono žele poplavu što dalje. Žele poplava što ima kod male princeze. Kod dadilje šljivke. Kod dadilje šljivke, jao, da. Dadiljo šljivka. A ti meni podolje nezavica vali. Šta? Ti meni podolje nezavica vali. Ništa te nisam razumela. Ima i patuljci. Kaki patuljci? Patuljci ne vole šaroli. Patuljci ne vole čaroliju. I danas mi je stigao paket, u pitanju je brand Bella i oni kažu ovako: Draga Majo, Bella vam poklanja paket naših proizvoda jer nam je vaše mišljenje važno, nadamo se da ćete biti zadovoljni našim proizvodima, vaša Bella. Dakle, u pitanju su ulošci i dnevni ulošci. Dakle, ovdje imamo nekoliko proizvoda. Prvi je Bella Perfecta Ultra.
I ovo su proizvodi sa 4 kapljice. Dakle, verujem da su ovo obični oni tanki ulošci. Ovdje imamo ove koji su sa 5 kapljica i čini mi se da su ovi nešto deblji. I ovdje imamo 2 pakovanja ovih dnevnih. Jedno je od 24 komada, a ovaj drugi je od 18. Njih ću također rado probati jer volim da nosim dnevne uloške. I ovo su neki noćni, 7 kapljica, ima 14 komada u pakovanju, u Liliju i u DM-u, tako da radujem se da probam, pa ćemo pričati u nekom od narednih videa o njima. Hvala Beli na ovom paketu. Snimila sam sad video i osjećam nešto gori. Kad moj cvet od sveće počeo da gori. A napolju još uvijek pada sneg. Ne znam koliko možete da vidite. Jezivo je. A ja trebam da idem na rođendan. Aki, šta jedeš to? Pečenje? Direktno ovako došao do mojih kola. Jel to pečenje? Voliš pečenje? Šta radite to?
Auto mi se potpuno zaledio. Boga mi, teško smo upalili, nisam palila auto od juče, od kako sam išla da radim nokte. Tako da, bila sam sinoć u gradu, ali sam išla sa Nenadom, tako da nisam išla svojim kolima. Krenula sam do ovdje jednog lokalnog kafića, da se nađem sa Jecom Krulj, da se fotkamo, da pijemo kafu, doručkujemo i ostalo. Tako da, mislim da će to biti potpuno ok. Pantenol na ruke. Kapa mi je juče stigla i zaista sam oduševljena. Ako vas bude zanimalo odakle, ostavit ću vam ispod link. Ja sam je našla na Instagramu i zaista sam oduševljena. Baš mi je trebala uz ovu jaknu tako neka krem varijanta, tako da mislim da je prelepa kapica i da će fotkice biti mnogo lepe. Mada ja izgledam jako, jako umorno, što i jesam. Ustala sam jutros mnogo rano da bi vozila Lazu kod lekara. Tako da sad nam preostaje samo malo da radi auto i da idemo da se fotkamo. Hello! Ćao! Šta radite? Mi smo bili sad na slikanju. Znači, smrzli smo se. Toliko je hladno. Jezivo je. Gospođica kaže da je jezivo, ona je u rolci, by the way. Pamučnoj, naglašavam. A jakna mi je perjana. Perjana jakna, znači napolju je, ja ne znam koliko ima, minus je. Minus nešto, ne znam, kako me piše, 32 stepena. 32 nema se. 32 u minusu. Znači, napolju je prehladno, bukvalno, još smo se mi slikali, ja sam se slikala u džemperu. Tako da veseljem. Da, baš nam je... Ali nisu nam nešto danas slike. Ma imaš ti dobre, šta pričaš? Ima Maja dobre lupeta gluposti, vidjet ćete. Na prošlom slikanju su nam bolje bile. Bile su bolje, ali imaš dobrih, ima dobrih, vidjet ćete. Ima par dobrih. Da, ti imaš dobre ovine i napolju i one unutra kroz prozor što smo slikali. Da. Mada svetlo u kafiću je bilo grozno, to je broj 1. Jeste, svetlo mnogo mračan kafić za slikanje. Broj 2 smo oteče neka katastrofa. Broj 2, znači imam podrčak kao da nisam spavala 10 dana. U najmanju ruku. Isto. Znači ja ne znam šta je ovo. Dobro, ja sam ustala baš rano, ali... Ja nisam. A imam podrčak je užasno. Šta bi bilo da nisam stavila korektor, to me zanima. Pa nemam pojma. Šta bi se onda dogodilo? Nešto bi se desilo. Nešto bih onda hodila. Ne bi aparat ni hteo da te slika, verovatno bi trebali smo masku da stavimo, za podršak. Pa da. Ja nisam zadnjih jedno mesec i po 2, sigurno, možda mesec dana nisam ništa od maske stavljala. Ali ništa. Ja jesam, stavljala sam pre neko večer onu multi-aktiv makadamija, znaš koliko je dobra? Ja ni jednu znači, od multi-aktiv nisam probala, ni jednu bukvalno. Makadamija zelenu, ako vam treba dobra maska za hidrataciju, probajte obavezno. Znaš koliko je dobra, ja sam probala sve i ta mi je najbolja. Znači, bukvalno kad je lice, meni skroz lice bilo suvo od ovog vremena, kad je lice skroz isušeno, staviš uveče posle nje kao da si bila na ne znam kakvom tretmanu, bukvalno. Morat ću da kupim neku da probam. A fazon je 200 nešto dinara. No. Ako neko gleda iz multi-aktiva, neka mi pošalje maske da isprobam. Ona ima 3 koraka, znaš? Ima serum, sheet masku i kremu. I kremu na kraju. Da, videla sam. Fenomenalno je, bukvalno je ludilo. Tako da pošaljite mi sve maske da probam. Može neki anti-age Q10, nešto. Za ove podrčake je ovo strašno. I hyaluron ili tako nešto. Ovdje odjavljujemo vlog, mislim da mi je falilo malo materijala, taman... Ma treba da im pokažeš ovaj sneg. Taman super što smo se videli. Snimala sam dosta i bit će u vlogu. Da vidite koliki je sneg, znači napolje. Baš čudno, mi pričamo kao koliko snega, decembar je. Snega, zima, ciča zima. Baš čudno. Super što je ovaj sneg i ovaj minus, malo da ubije viruse, svi su bukvalno bili bolesni. Super, ja volim sneg za slikanje, ali... Da, slikanje je top, ja sam se šetala. Ove napolje su nam i najbolje slike, ja mislim. Da, ali čini mi se da je sad hladnije nego sinoć. Meni sinoć uopšte nije bilo jeste hladnije, sad je onako bukvalno kao da će da poledi, tako imam osjećaj. Pa sigurno, ne mogu... Ide u neki veći minus, 100%. Da, 12 sati, ne znam koliko sad ima stepeni, ali je jedno minus 4-5, tako. Jeste, baš hladno.
baš je hladno. Ništa ljudi, pozdrav, pa se vidimo u nekom narednom vlogu. Ćao! Ćao!